hoćete neki low kick da ga slomim malo, a? Znači, kako bi vas... Gle, ovo prekucavanje, ovo nisu ruke. Ovo su noge, razumeš? Stani. Vreme je za moju prvu žrtvu. Znači, zatražen je high kick preko Duška. High kick, gle ovo. Sad ćete vidite, znači, čemu kurčenje? Čekaj da malo repozicioniram kavez, da vidite o čemu se radi ovdje. Gle. Da se zagreje malo, da ne iščaši, ne? Čekaj. Brzaš. Malo neki high kick. Okej. High kick. Preko op. Šta si us robi? Op, Ti čulica, Jones. Razumete koliko je sati, alo? Razumete koliko je sati?